Od garderobe preko kozmetičkih tretmana pa do farbanja, šminke. Sve to treba da stane u mesečni budžet jedne dame. Koliko uopšte to košta, da li se nešto može preskočiti ili okolina i osuđuje manjak nege, da li je uslovno rečeno skupo biti žena. Ovog jutra moje gošće su glumica Iva Štrljić i Milica Maksimović, urednica portala Rekla sam ti dame. Dobro jutro i hvala mnogo što ste izdvojile vreme da budete ovog jutra moje gošće. Eto, odmah da vas pitam, naravno i gledoci jutro.prva.rs, dobro poznata adresa, vaše mišljenje da šaljete i sve u vezi s ovom temom. I odmah da vas pitam, eto Ivo, da te pitam, da li je skupo, kao što sam rekao u najavi, biti dama u današnje vreme? Pa, zavisi kako gledate na to i zavisi koliko pažnje tome poklanjate. Sa druge strane, ja ne mogu da kažem ni da je skupo, ni da nije skupo, zato što uvek postoji način i da vi ne potrošite toliko veliku količinu novca, da budete lepo sređeni, uredni, da fino izgledate. Ono osnovno, ona neka osnovna kozmetika, ja mislim da nju stvarno može da priušti svaka žena. I ono što ja volim uvek da naglasim kada govorim o ovoj temi, i mislim da je to jako važno, posebno za mlade ljude koji gledaju ovo naše današnje gostovanje, mislim da mladog čoveka može da uznemiri konstantno insistiranje na nekim proizvodima koji su dosta skupi i insistiranje na tome da na našem telu u svakom trenutku sve treba da izgleda, hajde ako tako mogu da kažem, perfektno. Zato što to ume da stvarno uznemiri mladu osobu. Ja mislim da im treba skrenuti pažnju na to da je najvažnije biti uredan, imati čistu kosu, kožu koja je negovana onom kozmetikom koju ti možeš u tom trenutku da priuštiš. Svaka je dobro došla našem licu. Koliko imaš mogućnost za još nešto, možeš da pridodaš toj osnovnoj nezi i to još nešto. Ali ne znači da nećeš biti lep, dobro sređen i da nećeš odavati onaj fin utisak na okolinu ukoliko imaš samo ovo prvo što sam navela. I sa druge strane, ono što isto volim da naglasim je činjenica da ono što najsnažniji utisak i ostavlja na ljude oko nas, to su naš šarm i naša harizma koja se ne postiže niti kozmetikom, niti operacijom. Kozmetika ili već neki zahvat, oni mogu da udese nešto na našem telu, ali taj osnovni utisak koji niko ne zaboravlja, oni ljudi koji sede pored nas, jeste upravo sadržan u nečemu što je unutar našeg duha, odnosno u našem šarmu i u našoj harizmi. Neko ima harizmu, s tim se rađaš, a neko drugi možda nema, ali na šarmu uvek možemo da radimo. Zato što je on pitanje komunikacije sa ostatkom svijeta. A da li dame gledaju zaista tako danas na to? Mislim, naravno da ima određeni broj koji gleda, ali opet, eto, pomenula si, naročito kod mladih je bitno da bude možda skupa garderoba, brendirana, ovakva, onakva. Da li su oni svesni upravo toga što si rekao? Mislim da je taj šarm i to nešto ono što se ne vidi u stvari. I sad ne pričamo mi sad ovde samo o skupoj garderobi. Pitanje stila nije uvek pitanje toga koliko nešto košta, nego kako ste nešto uklopili, kako je vaša ideja kada govorimo o načinu oblačenja. Suština je u tome da imate ideju, da imate nešto svoje, autentično, što ste vi osmislili na određeni način. Ne znači da je uvek ono najskuplje što ste kupili najbolje rešenje za nešto tog dana, ali to kako ste koliko ste razmaštali to što ste obukli, to je ono što je upečatljivo, to je ono što vas izdvaja, to je ono što je stil, ako tako mogu da kažem. Ja volim da naglasim. Znači, treba obratiti pažnju na to kako se i šta se nosi, a ne samo na koliko košta. Ne samo to kako se i šta se nosi, nego šta vama stoji, šta vas raduje, u čemu se vi osjećate dobro, šta je ono što vi vidite kao nešto što bi na najlepši način moglo da tom prvom pojavom kazuje nešto o vama. Ali opet ću se vratiti na ono. Ništa kao šarm ne doprinosi tome da ostavite dobar utisak. Jer šarm uđe u srce onih koji vas gledaju. Sve ostalo uđe u njihove oči i to je u redu, ali ono što se ne zaboravlja nekako, pored toga kako izgledamo, ipak se ne zaboravlja to kako vam se neko obratio, koliko vas je neko ispoštovao, kako je neko sa vama komunicirao. Milice, što se tiče eto tog vođenja računa, na šta devojke i žene najviše troše novca kada je u pitanju nega sebe? Ako mogu da kažem da postoje dve stvari na koje žene moraju da troše novac i na ono što iz ličnog hira troše novac. Lična higijena je na nešto što mi moramo da potrošimo novac, a to su higijenski ulošci,
farba za kosu, mislim, ni to ne moramo, ali ajde, ako kažemo, ta neka lična higijena, na to prvenstveno mislim na to higijenski ulošci koji danas koštaju 409 dinara. Da li je realno za to da to toliko košta, a tiče se stvari lične higijene? Ako gledamo sa tog aspekta, to prilično može da optereti budžet jedne obične devojke koja je student ili ima prosečnu platu. To zaista može da optereti budžet. I meni je jako drago što se budi ta svest da upravo te stvari koje se tiču lične higijene treba da budu po nekoj, ajde da kažem, na nekoj simboličnoj cijeni, i to zaista je nešto na što, ajde da kažem, moramo da izvojimo budžet. A ovo je druga strana, ovo pitanje hira, na što mi hoćemo da potrošimo novac, bez da nam to nešto uslovno treba, kao što je Iva rekla, mi ne moramo da imamo 10 krema za svaki deo tela, sasvim je dovoljna jedna krema koja to sve može da pokrije. Mi žene nekako smo počele da se takmičimo jedna protiv druge i u tom nekom takmičenju mi ćemo potrošiti silne svote novca samo da bi izgledale bolje od tamo neke druge žene. I mislim da je to glavni problem koji su, da kažemo, koji je marketing shvatio, iskoristio, i mi smo nekako tu našu potrebu dovelo do toga da to bude oružje protiv nas. Upereno, to je ta naša potreba da izgledamo što lepše, što privlačnije. Mislim da je to upereno protiv nas. Upravo u toj situaciji, koliko neki proizvođači svih tih proizvoda koje koriste žene, upravo i koriste tu priliku da te cene ne budu uopšte male. Da li to rade i koliko? To rade. Pa evo, upravo sam rekla, mislim, zaista vi imate nešto što morate da kupite na mesečnom nivou. Da li je realno da ta cena bude tolika? Mislim, to se zapravo radi. Ali nije to jedina cena. Ja znam da postoji druga cena. Neko je mnogo niža od te. Baš konkretno za taj proizvod koji ste rekli. I zašto sad? Znači, ima i niža cena. Taj proizvod može da se nađe po mnogo nižoj ceni od te koje ste vi naveli. Naprimer, ja znam da postoje ulošci koji koštuju mnogo manje od toga i koji su isto i podjednako kvalitetni. A evo, i Milica je pomenula i tu neku vrstu rivalstva između, recimo, dve dame, da žele da izgledaju obe lepo. Odakle je taj pritisak? Kako se on nametnuo da žena mora da izgleda, po navodnicima mora, i da tačnije da se ona osjeća kao da mora da izgleda savršeno u svakom momentu? Frizura, šminka, nokti, sve. Odakle je taj pritisak? Ja ne razumem ovaj deo priče koji je Milica iznala. Međutim, ne mogu da se složim da je baš to neko takmičenje među ženama toliko intenzivno. Mislim, možda među nekim ženama i jeste, ali ne mislim da svaka tako razmišlja. I ne mislim da može da vam baš sad toliko neki zahvat ili neka krema pomogne u tome da vi neku ženu nadjačate. Ja mislim da ne može. Možda neke žene tako razmišljaju. Ja stvarno mislim da u tome nije suština i zato mi je dosta teško da odgovorim na ovo pitanje, jer razmišljam drugačije. Mislim da niko nikog ne treba da imitira, jer je to pogrešno, i da smo mi svi toliko svoji, toliko specifični na ovom svetu, da koliko god ti misliš da će neka krema u tome da ti pomogne, da ne znam šta dosegneš, ti si opet svoj, ti si opet to što jesi. Ali ono što mislim da je važno i kako ja posmatram tu situaciju, svaka žena voli da svakog jutra kada se pogleda u ogledalu, ona time bude zadovoljna. Ona će uraditi šta god ona misli da može i koliko god ona misli da ima mogućnosti za to da kada se pogleda u ogledalo ujutru, nešto je obraduje. A dobro, a nju će možda da obraduje da ode kod frizera, da sredi, ne znamo, nokte, to je manikir, pedikir, frizer, šminka. I hajde da, eto, pitaću obe, to je malo ličnije, ali hajde da kažem koliko otprilike košta jedan frizer, dakle da se uradi frizura, da se ode kod kozmetičara, da se našminka neko. 1200 dinara je feniranje i 1500 dinara sređivanje noktiju. To je neki prosek? To je neki prosek. Ako hoćete pramenove, to je negde na moju dužinu oko 8000 dinara. Dobro, a sad koliko to često, koliko sad to ispadne na mesečnom nivou? Koliko zaista je to? Nokte ćete raditi dva puta u mesecu, sređivanje noktiju. Sad zavisno, i to zavisi kako kome rastu nokti, neko će jednomesečno, neko će dva puta. Odlazak od frizera, zavisno šta želite, da li će to biti feniranje, možda ćete na sedmičnom nivou svake sedmice,
znači 1200 dinara. Nećete izvlačiti pramenove tako često, znači neka je to, ajde da kažemo, na pola godine ćete izvlačiti pramenove, pa onda imamo odlasci depilacije, što onda imamo solarium koji to želi, to je nek, ja ne znam koliko, to je otprilike oko 150 dinara, 100 dinara, zavisno gde idete, minut ili kako već, ali eto da kažemo, jel imamo otprilike neku cifru u glavi. Dakle, koliko to... Ali to opet sve zavisi i u koji salon idete. Tako je, ja sam sad uzela neku prosečnu. Cifre potpuno drugačije u zavisnosti od toga u koji salon idete. Gde idete, koja je lokacija, a to je neki prosek, kažem. Ali ono što želim da, evo ja kao nekoj, kažem, ko je godinama u medijima i ko se bavi lifestyle-om, znam što žene najviše čitaju. To je zaista ono, kako je neka krema učinila da vi izgledate, ne znam, magično, kako je neka tamo Meghan Markle ili ne znam nija šta učinila da izgleda fantastično ili kakav to preparat ona koristi. Dobro, i na taj način oni žele da koriste taj isti preparat da bi se i oni tako, jel tako, da bi izgledali i osjećali. Upravo to hoću da kažem, mi mediji zapravo koristimo tu potrebu žena da one kupe to što one misle da im treba, zaista da li nam treba. A Ivo, hoću da te pitam takođe, da li ta neka, taj pritisak dolazi od strane muškarca da jedna devojka, žena mora da izgleda cakom pakom, da je uvek lepo doterana, sređena, da izgleda lepo i tako dalje? Sad ću na ovo pitanje da govorim iz svog ugla, pošto ne mogu drugačije. Ja to nikada ne bih nazvala pritiskom. Znate zašto? Zato što mene sređivanje raduje. Stvarno me raduje. Zabavlja me, volim da se sredim. Ume da mi popravi dan ako mislim da sam tog dana izgledala baš onako kako sam želela. Da, ali to je ono koliko to radovanje košta. To je ono baš o čemu pričamo. Da li je... Dobro, sad pa pričate sa osobom koje, ja sam glumica, ja sam javna ličnost, ja imam dosta i saradnje, moramo da priznamo. Tako i prijatelji i saradnje sve. I prijatelji i saradnje, Instagram i svašta, i često puta i na snimanju oni nas sređuju, tako da da, iz ugla glumice u redu, ali ono što, na što moram da vam odgovorim. Ima stvarno kvalitetnih proizvoda koji uopšte nisu skupi i koji samo dobro čine našem licu. I mene ljudi kada pitaju koju kremu koristim, ja uvek navedem jednu kremu, neću reći koja je, pošto se nalazimo na televiziji, nije red, ali jedna starinska, čiji miris mene podseća na moju baku. Ja se te kreme ne odričem zato što miris podseća na moju baku. I imam neku emociju prema svemu tome i onda mislim da sam lepša jer me taj miris podseti nekako na nju. Ja mislim da se stvarno može pronaći nešto što je za što bi većina ljudi stvarno imala mogućnosti. A da ne mora toliko da potroši. Stvarno mislim. Hajde da vidimo što su baš rekle i naše sugrađanke, a možda i sugrađani. Da vidimo anketu. Koliko trošite mesečno na neke svoje stvari, garderobu, šminku, kozmetiku, na ono na što žene troše pare? Pa jako malo, moglo bi se reći. Jako malo, nisam uopće opterećena nekim velikim izdatkom za te stvari. Nije mi to najbitnije u životu. Pa oko 3-4 hiljade mesečno. Je li mit ili je istina da žene mnogo troše na sebe? Pa kako ko? Sve zavisi koliko je kome bitna briga o sebi. A oko 200-300 eura. Ili mislite da je to mnogo, da li je istina da žene mnogo troše na sebe? Nije uopće istina. Žene treba da uživaju u životu zato što žive samo jedan put. Dobro, koliko god da se potroši nije puno kad bi se gledalo iz ugla jedne dame možda. To zavisi, zaista zavisi. Ali ja se zaista slažem i sa Ivom, ne moramo da potrošimo puno da bi izgledali lepo. Lepota prvenstveno zaista dolazi iznutra. Vi ako ste iznutra lepi, pa vi ćete da sjajite tom lepotom iz polja. Zaista ne mora. Evo primjera. Ja danas nosim na sebi 2500 dinara. Bi vi rekli da je ova haljina 999, da su moje cipele 1700. Ne razumem se, tako da... Ali to su trikovi. Idi na sniženje, nemoj da kupiš u jeku sezone. Idi na sniženja, ganjaj te neke online akcije. Mislim, to su trikovi kojima se, valjda, mi žene smo za toliko mudrije da se time koristimo. Ali, znate šta, ja mislim da je...
stvarno lepo da svako ono što sebi može da priušti, da priušti. Neko ima priliku da kupi nešto skupo i to ga čini srećnim, pa neka kupi skupo to. Neko nema, ali će naći nešto što njemu baš priliči i što ga isto tako raduje. A moram da te pitam, Ivo, sigurno si imala više puta priliku da čuješ da jedan muškarac kaže za svoju partnerku ma mnogo novca baca na razne kozmetičke preparate, na frizuru, na nokte, na garderobu i tako dalje. Kakav je to muškarac? A samo da te pitam. Koji to može da kaže? Dobro, nekad oni to i kroz šalu govore. Ako voli ženu, on to nikad ne sme da kaže. Dobro, to je prva stvar. Druga, da li bi muškarac trebalo da učestvuje u tom finansijskom delu? Mada dobro, budžet je zajednički, svakako. Čekaj, ako je on galantan i ako je tako vaspitan i ako ima priliku, ima mogućnost da svoju ženu, da svoje ženi na neki način pomogne u tome što je njoj važno, ja ne vidim razlog zašto ne bi pomogao. Šta je tu loše da on bude džentlmen? Ako nju čini srećnom da ima neku lepu kremu ili nešto, a on može da je pomogne, zašto je ne bi pomogao? Hvala mnogo, devojke, što ste danas bile gošće. Hvala.